Dobar dan. Prilike često da vas vidim. Mesto se ovdje slušaju nenormalno, ali eto vas nema. Kako to da radite, ste stano dolazili? Šta pa, evo, pa ne sprečava me ništa, čekam da me pozovete. Aha. Šalim se, evo, hvala vam puno. Evo, ja sam danas tu došao direktno iz Sarajeva, kod mog kuma na otvaranje ovog predivnog zdanja, kao što vidite, i hvala vama što ste došli da podržite ovo. Međutim, evo, nešto ekskluzivno za vas. U najskorije vrijeme jedan koncert u Beogradu. Lokaciju neću još otkrivat iz tehničkih razloga. Ne, a dobro, vi to znate. Nećemo više, dosta je. Mislim da je to sasvim dovoljno, s obzirom da sam radio i koncerte u Sava centru i više sala ovdje. Tako da će biti ovo otprilike što je kolega tvoj rekao. Međutim, evo, ja vas pozivam da dođete u Sarajevo. U novembru bi trebao da se desi moj solistički koncert u Z3. Pa da mi dođete. Evo, nemojte da kažete da vas nisam pozvao, da budete moji gosti i kažete, evo, došli smo. A koliko dugo niste pravili iz Beograda? Pa moram da vas demantujem. Ja sam jedan od prvih koji je došao u Beograd, da ne spominjem ova prošla vremena. I moj duet sa Gocom Božinovskom je obilježio jedan veliki period i posle toga je nastalo jako puno dueta koji su nastali u toj nekoj varijanti koja nije ono nešto mi... Međutim, desilo se to što se desilo, šta ćemo, ne možemo da mijenjamo, ali je u svakom slučaju u narednom periodu očekujte. Evo, možemo zajedno da očekujemo moj nastup, s obzirom da su ljudi jako puno zainteresovani za ono što ja radim i meni je jako drago i zadovoljan sam, naravno, u svakom slučaju tim pozivima. Evo, imao sam jako puno poziva i evo, u najskorije vrijeme će odazvat se na sve to.